Okay. Drži, vreme teče. Uključeno vreme, nadam se neće niko da me... Upravo jeste, ali sam isključio telefon. Nadam se niko neće me prekida na ovom času. Dakle, evo nas, klik, klik, štoperica, klik, evo nas. To je to. Dakle, počinje vreme. Dakle, naša sledeća tema je dosta važna. Tema za praksu, za teoriju nije, ali i za praksu jeste. To su gubici u konverterima i jeste i za teoriju. Dakle, za teoriju je bitno zato što je za praksu bitno, a cela priča energetske elektronike je počela sa time što nam je cilj bio visok koeficijent korisnog dejstva. Dakle, cilj energetske elektronike, ajde ovako da napišemo, jeste da koeficijent korisnog dejstva teži 100%. Konvertori iz energetske elektronike su sve pokvarili, jedino što su popravili je koeficijent korisnog dejstva. Ok, i sad moramo da malo raščlanimo te gubitke, da vidimo šta je s njima i koliko možemo da ih modelujemo i koliko možemo da ih smanjimo. I kako se tome pristupa? Prvo da podelimo gubitke. Dakle, podela. A podela kaže, ako i profesori biologije da klasifikujem, prva vrsta gubitaka su kondukcioni. To su gubici usled provođenja struje, ništa više. Dakle, ide struja kroz žicu, ima termogene gubitke i to. I drugo su prekidački, koji se teže modeluju, ali ćemo se i njima malo baviti. Ajde vidimo prvo kondukcijne gubitke. Dakle, kondukcije. Nažalost, kod gubitaka morate da stavite neke stvari na papir. Ok? Šta to znači? Kondukcijni gubici, prva tema može da bude obična žica, odnosno provođenje. Žica je zapravo otvornik. I kažete, dobro, big deal. Ali imam recimo struju, ajde kažemo jedan tipičan konvertor od recimo P jednako 100 W. P jednako 100 W, ali ako imate izlazni napon od Vout koji je jednako 20, pardon, opet ja idem nekoliko koraka napred od 5 V, onda imam izlaznu struju koja je 20 A, dakle 5 V, onda imam da je i out jednako 20 A. Ok, 20 A. 20 A, izgleda puno, ali da, šta s 20 A? Najveći sigurač u stanu koji imate je 16 A, efektivne vrednosti. Pa i, 20 A. A pretpostavite da je R jednako 0.1 ohm. Jer 0.2 ohm su vam one dve žice, kad kratko spojite ohmetar, uglavnom dobijete 0.2 ohm, 0.1 ohm. Dakle, koliki su gubici na žici? Dakle, P loss žice je jednako 0.1 ohm puta 20 puta 20 je 400, zato sam i dao ovaj primer, ampere na kvadrat. Što je jednako? 0.1 puta 400 je 40. Ups, 40. volt po amperu, puta amper na kvadrat, ovo se skrati, to je jednako 40 W. Dakle, 0.1 ohm je mala otpornost. Jeste ako prolazi miliamperi kroz nju, ali ako prolazi 20 ampera, 0.1 ohm je ogromna otpornost. Dakle, vodite računa da žice moraju da budu debele. Jedan od mojih prvih poslova ovde na fakultetu je bio da popravim jedan doktorat da on proradi, i kada sam to radio, ja sam zaticao takve stvari kao što je štampa koja je isparela. Dakle, nisu računali gubitke u štampanoj vezi. I onda se to zagrejalo do te mere da je štampa, bam, isparila. I šta se uradi u tom slučaju? Uzmete pa briknujete. Uzmete jednu debelu žicu sa neke role poput... Ups, sad će ih biti malo više. Dakle, svašta se može naći u kancelariji. Dakle, to, uzmete to, priknujete, prelevite preko toga i to odjedno počne da radi. Dakle, kao što vidite, otpornost žica je nešto što kvalitativno se zanemaruje. Međutim, kad stavite brojeve na papir, dobijete neke potpuno neverovatne vrednosti. Dakle, nešto što je mnogo, mnogo ozbiljnije od onoga što ste inicijalno očekivali. Uvek vam je tako kod gubitaka. Morate stvari da stavite na papir da biste videli šta je bitno, šta nije bitno. Dakle, žice. Druga stvar koju imate su vam komponente koje su standardne. Dakle, to su žičane komponente tipa transformatori, tipa kalorifer. Dakle, oni imaju gubitke
koji su kondukcioni. Šta to baš znači, nije baš sasvim jasno. Zašto? Zato što imate gubitke koji su posledica neizmenične struje. To su gubici usled histerezisa i gubici usled vrtložnih struja. Oni nisu baš prekidački, a nisu baš ni bez prekidanja uslovljeni. Međutim, njih obično svrstavamo, jednostavnije nam je da ih svrstavamo u kondukcijne gubitke. Zašto? Zato što ovde, recimo, imate kod svake od ovih komponenata ekvivalentnu serijsku otpornost. Dakle, Kalman se ponaša ovako. Ovo je L, a ovo je RL. I to uvek imate. I to je RL, kako ćete videti na energetskoj 2, bitno utiče na upravljanje. Dakle, potpuno vam promeni tip funkcije prenosa koju očekujete kada treba da zatvorite povratnu spreku. Dakle, u magnetskim komponentama uvek imate gubitke. Neki gubici su zaista džulovi gubici, oni kondukcioni, u užem smislu. Dakle, kondukcioni gubici u užem smislu su obično džulovi gubici. To je ono prvo što vam padne na pamet. Dakle, protiče struja, imam džulove gubitke, nešto se greje. To je to. Dakle, to imate kod transformatora i kod Kalemova. Deo gubitaka zaista jesu džulovi gubici, a deo gubitaka su gubici u jezgru koji su od histerezisa, koji su od vrtložnih struja. Dakle, ovde imate kondukcijne gubitke 5 džulova, koji zaista postoje i pritom na visokim frekvencijama su posebno izraženi zbog skin efekta, pa vam se ekvivalentna otpornost Kalemova i transformatora povećava, dakle 5 džulova. Onda imate P-core, a to P-core se sastoji iz P-core eddy currents, dakle eddy currents, dakle to su vrtložne struje zvane eddy currents, plus P core histeresis, dakle usled histeresis. Ok, to je to. Gde ćemo ovo da svrstavamo? Ja ih obično svrstavam u kondukcijne gubitke, obično se samo na prekidačke elemente i na snabere fokusiram kada su prekidačke gubitke. Ja ih obično svrstavam u kondukcijne gubitke, u prekidačke gubitke, uglavnom svrstavam samo ono što je vezano za prekidačke elemente i njihovu promenu stanja i za snabere. Dakle, to je to. Ok. Onda imate jednu neobičnu komponentu, to su kondenzatori. Dakle, ja mislim da sam to već pokazivao, vrlo rado to pokazujem i vrlo se nerado toga sećam. Dakle, to je ovo. Dakle, ovde je pravljen jedan kondenzator koji je bipolarni od elektrolita, pa su neke diode povezivane. Vidite ovde te diode, pa su nekakvi otpornici za simetriranje povezivani. To je bilo da se napravi nekakav setup za neki rad koji je izašao davne 2000. godine. Šta je bilo sa tim kondenzatorima? Ovo. Zašto je pukla izolacija ovde? Zato što se pregreo kondenzator. One su počele da se tope i sve su popucale, neke manje, neke više, ovo je naravno najviše. Evo još jedan primer značajno popucale izolacije. To je ovaj ovde kondenzator gde mi je prst. Dakle, zašto je do toga došlo? Zato što kondenzatori imaju ekvivalentnu serijsku otpornost. Dakle, kondenzator se pretvara u ovo, ESR, i ovde je kondenzator. Gde je to problem? Ako imate boost konverter ili buck boost konverter, oni imaju veliku efektivnu vrednost struje kondenzatora. I ta velika efektivna vrednost zna da vam napravi značajne gubitke na ESR. A ovi kondenzatori su elektrolitski kondenzatori, što će reći da imaju tečnost unutra. A šta se događa sa tečnostima koju zagrejete? Počne da ključa. Pretvara se u gas. Onda naraste pritisak i onda imate ovde zaštitne zareze koji kažu da ako eksplodira kondenzator, zna se gde će da pukne. On će da pukne ovde na vrhu. Ja sam imao od Nemanje Filipovića niz kondenzatora za pokazivanje koji su nošeni na čas, ali teško da ćete videti pošto su to mali kondenzatori koji su elektroliti koji su pukli. Neki su pukli zbog disipacije, neki zbog pokrešno okrenutog polariteta. Dakle, i kondenzatori su elementi sa gubicima. Treba imati u vidu, treba znati. Nekad su bitni gubici, nekad nisu. Kod baka je u izgledu da neće biti bitni. Kod boosta i bak boosta izgleda da će biti bitni. Dakle, morate staviti na papir da vidite šta je. Dakle, ovo su vam dominantno pasivni elementi. Počeli smo sa žicom jer otpornika nema. Imamo magnetske komponente, imaju kondukcijne gubitke, imamo kondenzatore koji imaju kondukcijne gubitke, što je prilično neočekivano. I četvrta stvar su vam diode i prekidače. Ajde da stavimo prvo diode. Šta je dioda? Dioda se razdvaja na dva slučaja. Kada dioda vodi, ona je kratak spoj. Međutim, nije kratak spoj. Ona se sastoji iz otpornosti RD, i sastoji se iz forward voltage dropa VD. Nije VT, nego VD, nisam lepo napisao. Taj forward voltage drop, dakle V, samo polako, taj forward voltage drop VD je glavni problem. Dakle, VD, i to VD je u digitalnoj elektronici ili onim prethodnim signalnim elektronikama, kaže 0,6
do 0.7 volta. Energetska elektronika kaže bar 1 volt. Zaboravite to 0.6, 0.7. Tu je negde 0.9, 1, 1, 2, 1.2 volta, dakle jače od 1 volta. Dakle, oko 1 volta. Pa URD jako zavisi od toga kolika je dioda i kakva je dioda. Dakle, imate te gubitke. Kad je otvorena veza, uglavnom se ponašaju kao otvorena veza. Međutim, postoji izuzetak. Postoji izuzetak su Schottky diode. Kod Schottky dioda, ovaj VD vam je manji, recimo može da bude 0.5 volti, 500 milivolti, ali zato imate inverznu struju curenja. Kako sam nacrtao diodu ovako, dakle njena inverzna struja je ovakva, dakle to je IS, i ona na zagrijanim diodama, kako ona raste, kako se zagrije dioda, može da bude značajna, može da bude zastrašujuće značajna kod Schottky dioda. Prema tome, diode imaju kondukcijne gubitke. Ono što je sledeća tema, a to su sinhroni ispravljači, ideja je da se izbaci ovaj deo forward voltage dropa. Dakle, drop da izbacim, VD. Dakle, ovo ću da izbacim korišćenjem sinhronog ispravljača. Onda peto su aktivni prekidači. Šta su vam aktivni prekidači? Aktivni prekidač može da bude MOSFET. I on nam je omiljen što se ovoga tiče, jer je on samo R1. Dakle, kada je kratak spoj, čekajte da napišem u istom stilu kao što sam napisao četvorku, dakle on može da se ponaša kao kratak spoj i može da se ponaša kao otvorena veza. Kada je kratak spoj, on se ponaša kao R-on i taj R-on je obično mala otpornost, nekih desetak milivolti za savremene MOSFET-a. Inače, zavisi od napona, dakle ako je kilovoltni MOSFET, može da bude 1-on ta otpornost, to što je prilično, prilično veliko. A ako je MOSFET za mali napon, to može da bude 20-10 milijoma, čak i manje 10 milijoma. Ovo, kad je otvorena veza, zaista jeste otvorena veza. I ovo je prilično preferable komponenta, on ima malo kondukcijne gubitke. Onda imate IGBT-evi. IGBT-evi su nešto nalik na bipolarne tranzistore i oni, kada su kratak spoj, se pretvaraju nešto nalik na diodu. Evo ga ovako. Imaju nekakav V-on i imaju R-on. U otvorenoj zoni su otvorene veze. Ista priča je za tiristore. Dakle, evo ih tiristori, ja ću se još baviti tiristorima. On, kad se ponaša kao kratak spoj, nije kratak spoj, nego ima R-on, koji je obično mali, i ima nekakav V-on, i imate ovde otvorenu vezu, kad je otvorena veza, on je prilično otvorena veza. Mogu da vam dodam bipolarne tranzistore, oni se ponašaju isto ovako, dakle, to je otprilike to što imate od kondukcijnih gubitaka. Hajde vidimo kako izgledaju te komponente. Dakle, kako izgledaju gubici. Dakle, gubici PL na E komponenti se sastoje iz čega? Sastoje se iz komponente koja je posledica forward voltage dropa. Dakle, to će biti V forward voltage drop, neka bude tako, VFVD, puta I komponente, puta I, plus R on, puta I na kvadrat. Dakle, to su vam uobičajeni model gubitaka. I sad imate neku struju na izlazu, obično su vam sve struje u kolu skalirana ta struja na izlazu. Dakle, ista ta struja, nije nikakva struja i tako dalje, ali na neki način su povezane sa I-autom. I to su kondukcijni gubici. Kondukcijni gubici obično mogu da se predstave sa ovakvim modelom. To je prvi deo priče. Šta ja hoću? Ja hoću da kondukcijni gubici budu što je moguće manji. Ok. Da bi kondukcijni gubici bili što je moguće manji, ja imam želju da izbegnem elemente koji imaju velike kondukcijne gubitke, kao što su diode. I tako, kad imate switching cell, a taj switching cell izgleda ovako. Imali ste jedan prekidač koji ima stanje S, imali ste jedan kalem i imali ste jednu diodu. Ovde ste imali napon plus minus V1, ovde napon plus minus V2. Postoji alternativna varijanta, ta alternativna varijanta će da bude isto ovako prekidač, pa će dioda da bude okrenuta na suprotnu stranu, pa će ovde da bude kalem. Dakle, potpuno ista stvar, samo što mi je ovde struja IL ovako, a ovde mi struja IL ovako. Dakle, potpuno isto, nikakve razlike nema praktično. Šta je cilj? Dakle, ovde ćete imati plus minus V1, ovde ćete imati plus minus V2. Neki će da budu pozitivni, neki će da budu negativni, neću sad da se sekiram od toga. Šta je problem? Problem je dioda. Zašto? Zato što S
možete za male napone i struje, što će reći mali napone ispod kilovolta, što će reći male struje do ispod par stotina ampera, do par stotina ampera, to može da bude realizovano kao MOSFET. MOSFET nema forward voltage drop. MOSFET nema VEO. Šta je cilj? Cilj je da se dioda koja vodi, dakle, dioda koja vodi, čekajte da je nacrtamo ovde. Dioda koja vodi, evo je dioda, ona kad vodi se pretvara u ovo. Ona se pretvara u vodi dioda, evo ga ovde VD i evo ga ovde RD. Dakle, otpornost dioda. Nekad sam ga pisao malim slovom, ovde sam napisao malim slovom, to nije dinamička otpornost, nije inkrementalna otpornost, nego uzmete i podelite struju napon. Dakle, ona komponenta koja potiče od direktnog pada napona, nije malo signalna otpornost, drugačije se malo računa. Ok? Dakle, to je RD, evo nas, i meni je cilj da izbacim diodu. Kako mogu da izbacim diodu? Mogu da izbacim diodu tako što ću da diodu zamenim sa prekidačem. Čekajte, neka ostane ovde dioda. Nacrtat ću ponovno. Dakle, moja prekidačka ćelija će izgledati ovako. Evo ga ovde prekidač S. Ovde će biti drugi prekidač koji je S komplement. Ovde će da bude kala. Ovde je plus minus V1. Ovde je negativ napon plus minus V2. Ovako će da ide i ja. Isto tako dualno možete da napravite za ovu drugu. I sad, u čemu ovde stvar? Obično vam ovi prekidači S mogu da nekontrolisano provode suprotnu stranu. Obično je to MOSFET koji ima antiparalelnu diodu. Built-in, koja je posledica proizvodnje tranzistora, dakle ona se dobije for free. Obično nije nekog vrhunskog kvaliteta, ali je dioda. To je to. Ako je to zaista tako, onda struja IL, u ovom slučaju IL, ne mora da bude pozitivna. Jer struja IL ovde mora da bude pozitivna, struja IL ovde mora da bude pozitivna. Ako bi htela da postane negativna, zakočit će diodu. Dakle, jedini način da ovo provodi, da ovo gornje šeme funkcionišu, jeste da je IL veće ili jednako nula. I za jednu i za drugu šemu. Međutim, u ovom slučaju, to uopšte ne mora da bude tako. Jer kad uzmete i razradite tu šemu, evo ga, ovde imam jedan prekidač, koji je aktivni prekidač na ovu stranu, ima antiparalelnu diodu, kuda mu ide antiparalelna dioda? Antiparalelna dioda, čekajte, čekajte, on vodi na ovu stranu. Antiparalelna dioda ide suprotno, sekund, da je okrenem kako treba. Antiparalelna dioda, evo je ovde. Čekajte da ga nacrtam malo pristojnije. I ovde ćemo da nacrtamo drugi prekidač, koji će da bude u komplementu upravljen. Evo ga ovako. I evo nas, hop, hop, hop. Evo je struja i evo. I sad šta je? Imate ovde prekidač S, ovde će biti prekidač S komplement. Ovde će biti plus minus V1, ovde će biti plus minus V2. To V2 će da bude nešto negativno. I sad šta se događa? Događa se to da struja koja je negativna, ako su isključene oba prekidača, ide kroz ovu diodu. Ako su isključene oba prekidača, struja koja je pozitivna ide kroz ovu drugu diodu. Dakle, ovo će biti D1, ovo će biti D2. Ali to će biti kratkotrajno. Dakle, nećete dugo držati te diode uključene. Šta se događa? Događa se to da kada upravljate ovim prekidačima, ne smete istovremeno da držite uključen S i S ne, jer ćete da imate kratak spoj od napona koji je odavde do ovde. Koliko merite? Merite napon V1 minus V2. A V2 je neki negativan napon, pa zbog toga ovo može da bude značajan napon koji je pozitivan. I šta se tada događa? Događa se to da kada upravljate, vi morate da upravljate, kako stojimo s vremenom, loše po običaju, morate da upravljate kod sinhronog ispravljanja na sledeći način. Ja mislim da to imam upisano negde u skripti, čini mi se da koliko se sećam da sam prošle godine to pisao studentima, sad ću samo kratko da vam prođem kroz sinhrono ispravljanje, ali moram da obrišem tablu. Nisam se setio da pogledam gde to piše u skripti, znam da sam pisao, ali gde tačno ne znam, u kom delu. Mislim, kod osnovnih konvertora da sam to pominjao. Dakle, šta se događa kod sinhronog ispravljanja? Uzmemo jedan sinhroni bak, na primjer. Dakle, kod sinhronog ispravljanja, da nacrtam jedan slučaj koji će biti interesantan. Ovde neka bude S
neće da bude S1, nego će da bude S, a onaj drugi će da bude S komponent. S. I taj S mi je glavni prekidač, ja ću njime upravljam. Evo ga. A ovaj S komplement će da ga prati samo, S komplement. Okay? Mislim, ja upravljam i njim. Kolo koje razmotram izgleda ovako. Ovde mi je V in, ovde neka mi ide prekidač S, ovde neka mi ide prekidač S komplement, L i L, i ovde neka ide kondenzator i out koji mi nije ništa ni bitan u ovom momentu. I out. Okay. Ovo S ima antiparalelnu diodu koju ćemo zovemo D1, a ovaj S komplement ima antiparalelnu diodu koju ćemo, e sad gde ćemo nju da nacrtamo, Bog sve ti zna, neka bude D2. Dakle, D1 je ova gornja dioda, D2 je donja dioda. Nadam se da možete to da prepoznate, nije nešto mnogo važno. E sad, šta će da vode? Kako će da vode diode? Ovde neka ide dioda D1, neka ide dioda D2. I da biste zapamtili kako stvari izgledaju, ja ću ovde da stavim TS, a ovde ću da stavim DTS, što nije bilo glavno. Ono što je bilo glavno, nisu ni ove nule glavne, bilo je glavno da nacrtam struju kamena i ja. Ja ću da nacrtam primer koji je tipičan za sinhrono ispravljanje, koji ne možete da imate bez sinhronog ispravljanja. I tu će biti situacija takva da moja struja bude malko negativna, da se kreće između I0, koje je manje od 0, i I1. Evo ga ovde I1. Kako ide uključenje? Prekidač S uključen ovako, isključen. Okay. I sad se ravnam prema njemu. Prekidač S ne, mora da bude isključen kada je uključen prekidač S. Dakle, ovde mora da bude isključen. Međutim, ta dva prekidača ne smiju istovremeno da budu uključeni. Ako oni ne smiju istovremeno da budu uključeni, šta se događa? Događa se to da ću S1, S komplement, da uključim malo kasnije. To. Aha. I šta još moram da uradim? Kad znam kad ću da uključim prekidač S, moram da isključim prekidač S komplement malo. To. Evo, zatvoreno. Dakle, uključio sam ga malo kasnije, isključio sam ga malo ranije. I šta sad imam? Imam dva intervala, evo ga ovde interval. I evo ga ovde interval. Ti intervali će biti označeni sa X. Zašto sa X? Zato što tada ništa ne leti. Dakle, evo ga ovde interval X, da ga uramim nečim bojenim, da bolje uočite, evo ga tu i evo ga ovde. Ok. Dobro. Ovde nisam lepo nacrtao, evo sada da vam nacrtam uvećeno. Dakle, evo ovako. Ovo je prekidač S, njegova antiparalelna dioda koju smo zvali D1. Ovde će mi biti drugi prekidač koji će da bude S komplement. Sada ćemo to da napišemo ovde i ovde će da bude njegova dioda D2. I ovde vučem IL, ovde mi je masa, ovde mi je VIN. Ok. Kad je S uključen, situacija je potpuno jasna. Vama struja kalema mora da raste. Ok? I to je to. Dakle, struja kalema će tu da raste. Ja to samo doznačim. Šta se događa dalje? Onda imate stanje kad ne vodi ni jedan ni drugi prekidač. Ne vodi ni jedan ni drugi prekidač. Šta mora da vodi? Mora da teče struja kalema. Kad teče struja kalema, ona teče kroz struju D2. To je ekvivalent kao da ste uključili SNE. Prema tome, čim ste isključili prekidač, vama će IL ovde morati da pada. Okay? Kada je uključen SNE, tada struja mora da pada. E, sad da vidimo šta se događa dalje. Ja sam ovde napravio namerno dizajn takav da mi struja padne na vrednost koja je ispod nula. Dakle, ovde je i nula manje od nula, ovde je i jedan. Dakle, struja je na kraju, kada gasim prekidač S komplement, negativna. Ok? Struja je negativna. Dakle, struja i L teče na ovu stranu. Dakle, to je struja i nula koja je negativna. Gde će da ona teče kada isključite SN? Teče će kroz diodu D1. Dakle, kad teče kroz diodu D1, vi imate pozitivan napon, prema tome ovde počinje ponovo struja da raste. Eto, to je to. I šta to znači? To znači da odavde do ovde imam linearni pad, zanemario sam kondukcijne gubitke, a ovde imam rast,
i ovde mi ponovo počinje rast. To je to. Okej, okay. Vidite, nije dobro. Zašto nije dobro? Zato što ovaj rast nije počeo nuli, počeo još ranije, jer kad je nula manje nula. Kad će da počne taj rast? Od prilike ovde. Dakle, ovo je primjer koji mislim da vam nisam dao u skripti, a po čemu je on specifičan? On je specifičan po tome što imate primjer sinhronog ispravljanja, gde vam je dead time takav i struja kalema takva, da imate da vam vodi i jedna i druga antiparalelna dioda u dead time. Ako bi u dead time-u vodila samo dioda D2, ako bi stalno IL bilo veće od nule, onda bi efekt bio da samo dok je uključen prekidač raste struja kalema. To je to. U svem ostalim intervalima bi struja kalema opadala. I kako bi u tom slučaju izgledao diagram, evo da nacrtam u tom slučaju, dakle slučaj kada je IL veći od nula, u tom slučaju bi ovde počelo da raste, raslo bi do recimo ova. Ne može da bude, zato što je negativna vrednost ucrtana. Dakle, IL treba da bude stalno veća od nula, nacrtaću na nekom drugom mestu, a usput moram i da promenim flomaster, pošto ovo ne piše nikako. Dakle, obrisao sam sve crvene tragove do sada. Dakle, ovo ovde je vertikala koja je preslikana ovo, dobro. To je to, nema veze sa nekim diagramom. Dakle, to je vremenska odrednica. Okay. I sad, kako bi izgledalo ako je i nula pozitivna? Ovde uzme, počne da raste, pa ako isti napon rašće pozitivno, ovako, sa istim rejtom, dakle sa istim nagibom, ove dve su linije paralelne, pa će onda kada se isključi prekidač početi da opada i opada će sve do ovde. I sada u svim ovim dead intervalima vam vodi dioda D2, a kada vodi dioda D2, vama opada struja kalema. Ok, to je to. Inače, ovo vam je bidirekcioni konverter, ovo vam je bidirekcioni bak. I on može da vam energiju, da vam snagu gura ka izlazu i može da je vraća nazad. Dakle, ovo su mogućnosti za power flow. A to ćemo da koristimo kod invertora, ali to je jedno od sledećih tema. Nadam se da ste ovo razumeli. Možda sam malo brže ispričao jer me već hvata panika sa vremenom, ali nadam se da ste razumeli, ovo je smisao sinhronog ispravljanja. Kakve ima ispitne implikacije sinhronog ispravljanja? Sinhrono ispravljanje ima ispitnu implikaciju da može da vam upadne takav zadatak i poenta je da nema discontinuous conduction mode. Ogroman broj ljudi na tim ispitima uzme i uredno rešava neke discontinuous conduction modove koji imaju ružnu osobinu da ne postoje kod takvih ispravljača, do ako vi namerno ne gasite S komplement, što je Nikola Zečević u svom doktoratu sa nekim razlozima imao je zahtev takav pa je tako i radio. Ok. Ovo plavo je uvećeno i lepo nacrtano što je ovde gore. Eto, to je to. Nije mnogo važna tema, ispitno je značajna, u praksi je značajna, ali nije preterano značajna za ispit. Dakle, u suštini nije mnogo važna, nije mnogo zastupljena, ali ima značaj. Nije baš da može da se priča bez toga. Da mogu da se ispričaju, nije baš da može energetska elektronika da se ispredaje bez pominjanja sinhronog ispravljanja. Žao mi što ova slika nije od početka bila lepa, ali sad šta je tu je, ne možemo sad da vraćamo vreme nazad. Gubici u konvertorima, sinhrono ispravljanje ispričano kao pojam na nivou switching cella. Kod switching cella, dakle, zamenite diodu kontrolisanim prekidačem. To je sinhrono ispravljanje. Dakle, ta dva prekidača moraju da budu međusobno sinhronizovani. Kraj. Međutim, ima još nešto što može ovde da se ispravlja, ispriča, a to je model gubitaka. Ok. E sad da vam ispričam jednu priču oko modela gubitaka gde ćete da vidite da sve koeficijenti korisnog dejstva izgledaju na isti način, da vidite zašto je to tako. Mene sad interesuje da postignem koeficijent korisnog dejstva. Ako imam 20 W gubitaka kod konvertora koji je 1 W, to je jako loše. Ali ako imam 20 W gubitaka na megavatnom konvertoru, to se ne vidi. Dakle, mene interesuje koeficijent korisnog dejstva i to je ono što pokušavam da optimizujem ovdje. I sada, mene interesuje taj neki globalni model gubitaka. Ok. Koeficijent korisnog dejstva, iz čega se sastoji? Šta je koeficijent korisnog dejstva? To je Pout kroz Pi. Što je jednako? Pout, Pout, ok? To je V out puta I out.
A šta je pain? To je pain je jednako p out, ono što izbacite napolje, to je sigurno ste morali da uzmete, i još imate gubitke, to su p losses. P out. Šta je p out? To je v out i out. Plus. E sad šta je taj PL? PL možete da rašlanite na sledeći način. Čekajte da napišem to na nekom drugom mestu, gde ima više mesta. PL, evo ga ovdje. PL je jednako. Nisam baš oduševljen lokacijom, ali sa šta da radimo, nemam bolje. Dakle, PL se sastoji iz P0. To su vam gubici takozvana sobstvena potrošnja. To uvek imate u konverterima. Nešto mora da napaja njegovu kontrolnu logiku, one lampice što svetle čim ima napajanje i koje što drugo. Dakle, to su ti bazni gubici koji ne zavise ni od čega. Radili, ne radili, to vuče i tačka. To je to. Onda imate nešto što zavisi od onih forward voltage dropova. Naprimer, ako imate diodu u baku, okay, imate aproksimacija da važi da je IL približno jednako pažnom, da je trenutna vrednost struje kalema približno velikoj R. Gde je to? Da je IL približno jednako IR. Ok. Zašto mi je to bilo potrebno? Nagodne kalema. Zato što ja mogu gubitke na diodi da izračunam da su PD jednako. Kondukcioni gubici. Koliko traje provođenje diode? D0 prim. Odnosno D prim. D0 mi je iz energetske elektronike 2, pa sad taj predmet sam nasnimao za ovu nedelju, ali mi je ostalo sećanju. Znači, bit će D prim puta, šta? Puta forward voltage drop VD, puta izlazna struje i out, odnosno ta izlazna struje je IL. Pa, ajde neka napišem I out, a to IL je jednako I out, jednosmerna komponenta, pošto je u pitanju bak kvalite. Dakle, šta je moja poenta? Moja poenta je da ja imam jedan napon koji je D prim VD sa kojim se množi I out i da imam gubitke koji su proporcionalni I out. Kako ću ja da modelujem te gubitke kao nekakvo V0 puta I out? Dakle, sve te gubitke koje imam, koji su proporcionalni I out, ja saberem, odradim knjigovodstvo po celom konverteru i kad ih saberem dobijem nekakav napon puta I out, to su mi gubici. Dakle, oni koji su proporcionalni I out. Ok, to je jednostavno. I drugo, imam, na primjer, RL. Koliki su mi gubici na RL? PRL je jednako, aha, to je RL, otvornost, puta i out na kvadrat. Dakle, imam i gubitke koji su proporcionalni kvadratu. Dakle, bit će plus neko R0 puta i out na kvadrat. Ok, to je to. Ovo je prilično interesantno. Zašto je to prilično interesantno? Zato što kod I out na kvadrat uglavnom možete da stanete. Uglavnom vam ovo sa svim solidno modeluje gubitke u konverteru. Prema tome, iz čega se sastoje gubici u konverteru? PL. Oni se sastoje iz tri komponente u zavisnosti od I out. Od izlazne struje. Ovo će biti neka maksimalna izlazna struja I out maksimalna. I out maksimalno. Ovde će biti nula. Prvo, imate jednu komponentu koja je, da kažemo, plava komponenta, to je komponenta koja ne zavisi od I-out, ta komponenta vam je P0. Onda imate jednu komponentu koja linearno zavisi od I-out, ajde da nacrtam linu, evo ovako, ovako, sad ja pokušam da izvučem liniju, evo ga ovako, to je linija i to je komponenta V0 I-out. I postoji treća komponenta, tu treću komponentu, neću crnom, nego nekom drugom bojom. Šta smo potrošili? Evo, jedna svetlo-plava komponenta. Evo svetlo-plava. I ovde se ne događa ništa značajno, a onda polako počne da divlja. I ovo je komponenta koja je R0 i out na kvadrat. Dakle, to su tri komponente koje obično imamo. Rezultat kad saberete sve tri, vam izgleda, naravno, ružnije nego bez išta, dakle, evo ovde, dodamo prvo V0 i out, pa onda na to dodamo još i parabolicu i to vam izgleda otprilike ovako. Počne sa P0, a završi sa P0 plus R, ne R, nego plus V0, čekajte, ovo ne mogu više ni ja da pročitam kako je. Kad pre prođe vreme, ovo je totalno glupo, mislim da brzo ide vreme, ne moram ništa da razmišljam, to ne znam. Dakle, to je P
0 plus V0 i out maksimalno plus R0 i out maksimalno na kontakt. I ovako izgledaju gubici. Okay. Do čega dovode ti gubici kad se upetljaju u koeficijent korisnog dejstva? Upetljamo u koeficijent korisnog dejstva i ovde dobijemo aha, P0 plus V0 i out plus R0 i out na kvadrat. Aha, super, super. I to može da ostane tako. Međutim, malo možete da uzmete i da analizirate to. Dakle, pretpostavite sada da je P0 jednako 0. I pretpostavite da je R0 jednako 0. U tom slučaju je vaš koeficijent korisnog dejstva nezavisan od struje potrošača. Dakle, P0 ispadne i ovo sa kvadratom ispadne. I u tom slučaju dobijete da je to V out sa V out plus V0, jer se sve ovo ostalo skratilo, što je jednako 1 sa 1 plus V0 sa V out. Ovo V0 mora da bude mnogo manje od V out, jer ako nije, onda vam konvertor nikakvog smisla nema. Šta će mi to kad ima toliko loše, toliko gubitke? Onda možemo to malo da istelišemo kao 1 minus V0 kroz V out. Ok? To je to. Dakle, to mora da bude malo. E sad, na taj način, to ne zavisi od i out i može da se modeluje. Isto tako, možete malo da unapredite taj model, da kažete, ok, ja isto tu stvar mogu da uradim i da dodam R0 puta i out na kvadrat. Pa ako to bude tako, to R0 i out na kvadrat, ovo će da se skrate, ovo će da se skrate, pa će biti R0 i out, pa će to da bude ovako, da je koeficijent korisnog dejstva približno jednak, približno jednak, približno jednak, znači, približno jednak, 1 minus konstantni član, to je V0 sa V out, pa ću onda još da imam jedan član koji kao linearno opada sa I out, a to će biti R0 I out, R0 I out sa V out. Ok? Ovde nisam uzeo još uvek P0. Zašto nisam uzeo P0? Zato što ako modelujem zavisnost od P0, tu nastane problem. Jer mi zavisnost izgleda ovako. Koeficijent korisnog dejstva ako imam samo P0, mi izgleda kao uzmem i skratim sa V out, ne sa I out. To će bude I out sa I out plus P0 sa V out. Ovo V out vam je nešto konstantno. I onda imate kao x sa nešto plus x. Tako vam zavisi vaša funkcija. Epilog. Epilog je da vam uvek koeficijent korisnog dejstva izgleda na jedan isti način u zavisnosti od i out. Ovde će biti maksimalna vrednost i out maksimalna. Počinje uvek u nuli. Zašto počinje u nuli? Stavite da i out jednako nula. Ovde gore dobijete čvrstu nulu, ali vama izgleda da je slučaj 0 kroz 0. Međutim, slučaj nije 0 kroz 0, nego je 0 kroz P0. Dakle, imate tvrdu nulu sa koeficijentom korisnog dejstva. Onda imate jedan ravni deo, taj ravni deo vam je 1 minus V0 sa V out. Onda posle toga počne blago da opada i to je ova linearna veza, ovaj model koji je približan i ovde se strmekne dovoljno. I uvek vam rezultati merenja pokazuju ovakav zavisnost koeficijenta korisnog dejstva od struje na izlazu. Uvek, dakle uvek tako nešto dobijete kada uzmete da merite koeficijent korisnog dejstva. A to je direktna posledica modela gubitaka koji najbolje može da se modeluje kao konstantni član, proporcionalno i out i proporcionalno i out na kvadrat. Ok. I to smo završili. Dođu smo sada do nečeg najgrđeg, a to su gubici koji su prekidački gubici. Prekidački gubici, prvi put ste se sreli sa prekidačkim gubicima kada ste imali snapper. Zašto ste se sreli sa prekidačkim gubicima? Tako što je, kad imate golu žicu, energija koja je u rasipnoj induktivnosti, a ona je jedna polovina L sigma puta struja na kvadrat, dakle to je neka struja što smo zvali I1, zavisi kako je, kakva je ta struja bila. Dakle, to je IS koje je zatečeno u trenutku gašenja. Dakle, samo ovako. Uzmi i obrišem.
Dakle, sljedeća tema su prekidački gubici. I prva stvar je rasitna induktivnost, L sigma. Kako ona utiče na to? Dakle, ovo inače uopšte nije prva stvar, jer recimo imate konvertore kao buck konvertor koji uopšte nemaju transformator pa nemaju L sigma. Ali ja to prvo pričam da vam uvedem u model, da vidite kako cijela stvar funkcioniše. Gubici su energija koja je zatečena, duplo L je jednako jedna polovina, L sigma puta I S koje je zatečeno na kvadrat. To I S koje je zatečeno vam je sigurno srazmerno izlaznoj struji I out. Dakle, uvek vam je povezano sa nekom strujom kalema koja vam je uvek povezana sa I out. To je. Ok, to gubite u svakoj periodi prekidanja. Prema tome, vi imate da vam je energija koju ste izgubili pretvara se u snagu P losses koja je jednako jedna polovina Fs L sigma I S na kvadrat. Ovo Fs L sigma ima fizičku dimenziju otpornosti. I to je to. Gde se ovo uklapa? Pa ovo se uklapa upravo u ovaj model ovde. Dakle, gubici usled rasetnih induktivnosti će da prave ove kvadratne gubitke, oni će da vam obaraju na velikim snagama, na velikim izlaznim strujama će da vam obaraju koeficijent korisnog dejstva. To je jedan deo priče. A sada dolazi glavni deo priče, a taj glavni deo priče neću moći da završim na ovom času što mi užasno nervira, a planirao sam da ga završim na prethodnom, a na prethodnom ne da nisam završio, nego nisam ni počeo sa svim, a to će biti model koji se sastoji iz, jedan jednostavan model koji se sastoji iz statički idealne diode i statički idealnog prekidača, samo što su malo glupi, pa im treba vreme da se uključe. Dakle, ovdje ću da imam napon V koji prekidam jednim prekidačem. Ovdje ću da imam jednu diodu i ovdje ću da imam potrošač, taj potrošač će da bude struja I. Ok, to je to. I sad, šta ću ja da imam? Ja ću da imam kontrolu ovog prekidača koju mogu da kontrolu ja za ne, dakle S. Šta ćemo da sa diodom? To ćemo da vidimo. Dakle, mogu ovde da napišem stanje diode, pa ćemo da tumačimo šta znači stanje diode. Onda, šta će mi biti potrebno? Biće mi potreban napon na diodi VD. Dakle, taj napon na diodi VD je ovaj midpoint napon. Onda će mi biti potrebno struje diode ID, biće mi potreban prekidač struja IS, potreban VS. Dakle, evo ovako da počnemo. VS, napon na prekidaču. Onda, struja prekidača IS. Onda, napon na diodi VD, to je inverzni napon na diodi. I evo je ovde struja diode ID. Dole ćemo da nacrtamo snagu na prekidaču, PS, i da nacrtamo snagu na diodi PD. Ok? To je to. I ovdje će da bude vreme T. T, T, samo polako da to liči na nešto. T, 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 T. Ok. Onda imamo ovde DTS i ovdje imam TS. I moja želja jeste da prekidač uključim ovdje, isključim ovdje, ponovo uključim ovdje. Dakle, to je moja želja. Šta će zapravo da se događa? Prekidač je bio isključen. Kondukcijno su prekidači dioda idealni. Dakle, jedino što postoji, postoji TS on, vreme uključenja prekidača. TS off, vreme isključenja prekidača. TD on, vreme uključenja diode. I TD off, vreme isključenja diode. Ok. Šta ja mogu da uradim, pošto sam sada na poslednjem minutu, mogu da dam početne uslove. A početne uslove kažu ovako. Dioda je vodila kondukcijno, prema tome struja diode, struja diode, struja diode je bilo veliko I. Onda, dioda vodi, napon na kondukcijno idealnoj diodi je 0. Napon na prekidaču je, ovaj napon ulazove, struja prekidača je na 0.
Sad vi kažete, uključujem prekidač. Šta znači da uključujem prekidač? Dioda vodi struju celo i. Ja uzmem da uključim prekidač, moram pre toga da preuzmem provođenje od diode. I sad će da krene proces prevođenja snage, prevođenja struje sa diode na prekidač. Šta će da se događa tom prilikom? Tom prilikom će dioda da vodi. Dakle, hajde vidimo. Dakle, ovo ovde će zapravo da bude vreme gašenja diode. Ja ću tako da ga označim. TD off. Šta znači TD off? Dioda je vodila ovde. Da, to nisam ucrtao. Ja struju diode ne mogu da promenim trenutno. Ja ću da pretpostavim da ću ja da obaram struju diode linearno. Znači na linearno opada. Kako ono linearno opada? Tako što pogledajte. Kirchhoffov zakon za struje, KZS, mi kaže da je ID plus IS jednako velikom. A Kirchhoffov zakon za napone, koji će mi malo kasnije biti potreban, kaže da je VS plus VD, VS plus VD jednako velikom V. I sada kako ja obaram polako struju diode na nulu, tako mi struja prekidača polako raste do velikog I. I sad ide najvažniji zaključak. A taj najvažniji zaključak je, a šta se tada događa sa naponom na diodi? Ništa. Zašto? Zato što dioda vodi. Dioda nije prestala da vodi. Dakle, sada smo gasili. E sad, neko ovo voli da zove TD off, a možete da zovete i vreme uključenja prekidača. Dakle, to vreme uključenja prekidača je vreme možda bolje tako da ga obeležimo kao TS on, jer on je inicirao celu stvar, TS on. Zašto? Zato što je prekidač povećavao postepeno svoju struju, tako je smanjivao struju diode, po Kirchhoffovom zakonu za struje, bolji je naziv TS on, vidjet ćete malo kasnije zašto, ali tokom tog procesa napon na diode je bio na nuli, a što je bilo sa naponom na prekidaču? Pošto je napon na diode nula, onda je VS jednako V. Dakle, struja prekidača je rasla, a napon na prekidaču je ostao visok. Šta se događa sa TS-om? Snaga počinje sa nulom i dolazi ovde do vršne vrednosti. Koliko je ta vršna vrednost? Dakle, ovo malo TS, TS je jednako VS puta IS. Kao što je PD jednako VD puta ID. VD je jednako nuli. Dakle, PD odmah mogu da nacrtam da je na nuli, pre toga je bilo na nuli, PS je bio na nuli jer je struja prekidača bila na nuli. Sada imam struju prekidača koja raste, imam napon na prekidaču koja je veliko V, prema tome ovde se penjem do V puta I. Ok? I to je prvi segment. To je vreme uključenja prekidača. Evo sad sam ga lepo nazvao. Lepše nego prošle put. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je treba da poraste napon na diodi. Da poraste napon na diodi. Kako raste napon na diodi? Napon na diodi, evo ovako, neka ovde malo karikirano to da nacrtam. Napon na diodi raste, na primjer, linearno. Dakle, evo ovde će da bude veliko V. Dakle, ovo je malo aproksimacija da to ide linearno, ali da kažemo da raste linearno. Ako raste linearno do velikog V, šta se događa sa naponom na prekidaču? Pogledajte, Kirchhoffov zakon za napone, VS plus VD je jednako V. Dakle, VS će linearno da opada. Šta je sa strujom prekidača? Prekidač je već vodio punu struju. Šta je sa strujom diode? Dioda više nije vodila ništa. E, gde se dioda zakočila? Dioda je vodila sve dok struja prekidača nije došla do velikog I. Prema tome, dioda je prestala da vodi onda kad je njena struja pala na nulu. I to je to. Šta je bilo sa disipacijom? Opet je nesrećni prekidač dobio svu disipaciju. Kod diode imate da je struja nula, a napon raste. Prema tome, njihov proizvod je nula. A kod prekidača napon opada, a struja je puna struje, dakle struja je puna I. Ok, to je to. I, evo se ovde. Ono što bi bilo lepo, to je da različitim bojama označimo, ali to je sad kasno za to, prekidač, evo ga ovde prekidač, VSIS, šta se događa s njim, a nekom drugom bojom, na primjer plavom, da označimo diodu VDID. I dakle, šta sam imao kod ovog prelaznog procesa gde sam palio prekidač i gasio diodu? Imao sam truglić gubitaka na prekidaču. Ovo je, kažem, aproksimativni model. Ja nisam vam opravdao zašto je to linearno. Znate kako dobijete ideju da je linearno? Uzmite pa zakačete sondu pa vidite šta se događa. Pa kažete, ovo je skoro linearno, uzmem da vodim tako. Dakle, to je to.
I nisam imao nikakve prekidačke gubitke na diodi, ali sam imao prekidačke gubitke na prekidaču. Evo nas ovde, hop hop. Ovo vreme će da bude T, D, off. Dakle, to je širenje oblasti prostornog tovara i ubijanje sporednih nosilaca u diode. Zapravo oni su ovim polakim uključivanjem struje prekidača polako nestajali sami po sebi. Jer ako naglo uključite prekidač, imate inverznu struju diode i tada bam, pobijete nasilno sporedne nosioce koji su nagomilani. Imate spike negativne struje diode. Ali više o tome kod ispravljača. E, ja opet probih čas. Dakle, ovo ću da nastavim i od ovoga će da počne sledeći čas, da završim i da izvedemo nekakve zaključke. Ok? Toliko za ovu nedelju. Opet smo podbacili odnosno na plan.